Ko od vas znam? Bude bila strana. Pismo. Koja strana? Koja? Dobro, da. Ja samo da pokažem. Mina. Ćao. Ti polako je. Ajde ti sad ovamo da pokažem gdje je tajmer. Prišao, znači, tada će se meriti. Vi igrate 15 minuta svaka. Ne po tajmeru 15 minuta, nego 15 minuta efektivno. Koji ćeš ti strani? Daj. Da. Čekaj da se upete razbiti. Da, jednog po jednog. Tri banana. A delovali ste kao da nećete se beziti u životu i došto da si upravo. Tamo gde ima? Tamo dve. Drugo mesto, ne dve medalje. On je dobio pušku, a? Ne, nego mora neko da preuzme. Bude na vrata. Pobednik je. Ja pa... Ako se ponašamo ko vojska, znači moramo da budemo kuk kasa. Lepo, a vidi prvo oficiri jedu, na. Jasno mi se najde. Ima sve.